Epidemija koronavirusa je potpuno promenila našu svakodnevnicu i životne navike, ali je u dobrim ljudima pokrenula empatiju i potrebu da pomognu najugroženijima. Jedan primer čovečnosti i humanosti dolazi nam iz Vrbasa i zato sada idemo do naše Aleksandre Dejanović. Aleksandra, ko su humani ljudi u Vrbasu i na koji način pomažu ugroženima? Milan Šajn iz Vrbasa ima samo 27 godina, ali njegovo ime je već prepoznatljivo u krugovima gde se podržavaju i prikupljaju brojne kako humanitarne pomoći, tako i druge akcije. On je sa 16 godina započeo profesionalnu karijeru u rukometu u inostranstvu i već tada je pomagao kome god je mogao. U Makedoniji je sa saigračima iz svog tima prodavao dresove kako bi prikupio pomoć za jednog obolelog dečaka. Inače, među prvim sportistima u Srbiji koji je podržao Fondaciju Igora Jurića i Tijanin zakon, ali je ipak najznačajnija njegova pomoć bila 2014. godine kada su Srbiju zadesile velike poplave i kada je Milan Šajn iskoristio svoj položaj u reprezentaciji Katara i svoje kontakte sa brojnim sportistima kako bi ih animirao i tada je u Srbiju stigla pomoć od 23.000 evra. Milan Šajn pre nekoliko dana pronašao je nov način da pomogne ljudima u svom okruženju, pa evo i te priče. Pekara Milana Epidemije COVID-19 organizuje akcije prikupljanja pomoći i donacije pekarskih proizvoda za ugrožene višečlane porodice, kao i za samohrane roditelje. Od marta ove godine u Milanovoj pekari hleb je potpuno besplatan za sve koji ne mogu da ga priušte. Jedne večer je došao jedan čovjek da pokuca na vrata mom pekaru koji je radio u pekari i zamolio ga za veknu starog hleba zato što je gladan. Ja sam seo sa mojom majkom koja je inače ovde prodavačica u pekari i pričali smo im da li je moguće da u 21. veku neko nema da kupi jedan hleb. Milan Šajn je odrastao u skromnoj porodici u Vrbasu i sopstvenim trudom i radom izgradio je zavidnu internacionalnu karijeru u rukometu. I tokom profesionalnih angažmana u Kataru, Makedoniji, Mađarskoj i Rumuniji pomagao je ugroženima u svojoj zemlji, a kada se nakon povrede vratio u Vrbas, rešio je da aktivno pomaže lokalnoj zajednici. Kad sam bio mali, ja nisam ni primetio da smo siromašni iz razloga što moji roditelji nikad nisu to dozvolili da mi vidimo. Radili su nekad po dva posla, imali smo sve koje normalne dece. Tek kad sam negde odrastao, video sam da smo mi u stvari bili siromašni. I onako nikad nisam učen da uzimam, nego već da dajem. Ako mi je bilo potrebno, meni, bratu, dve igračke, mi nismo zahtevali 10. I uvek smo rekli da delimo. U pekaru po besplatan hleb za sada svakog dana dođe tek 10 osoba, ali zaposleni kažu da niko ne broji vekne koje poklone. Iskreno nemamo određene količine, znači ako treba ostajemo i duže, znači da ne bi manjkalo, radimo u 3 smene, tako reći, znači da ne bi, znači u svakom momentu ako zafali tu smo. Ova pekara redovno organizuje i humanitarne akcije kada se celokupna nedeljna ili mesečna prodaja jednog proizvoda donira ugroženim porodicama ili udruženjima. Onaj osmeh kad vidiš u čoveku da si uradio nešto dobro, sasvim je dovoljno kad legnem noć da spavam da znam da mogu mirno da zaspim čiste glave i da kažem da sam uradio lepu stvar. Podela besplatnog hleba nastavit će se dok traje borba sa epidemijom COVID-19, ali je od ovog humanog gesta još važnija poruka mladog Milana Šajna iz Vrbasa da se uvek može pronaći način da se pomogne porodicama koje nemaju dovoljno novca za osnovne namirnice. Ovde još valja dodati i da u pekari zaista vlada sjajna atmosfera i jedan složan tim pun pozitivnih ljudi. Svi zaposleni rešili su da ova akcija podele besplatnog hleba bude zajednička i da svi daju svoj doprinos. Međutim, da Vrbas ima još humanih ljudi, čućemo u narednim minutima. Vidimo se uskoro ponovo. Hvala ti, Aleksandra, mnogo. I ovo je veoma lep primer jednog sugrađanina, vašeg sugrađanina Vrbasa i lep primer jednog sportiste koji je zaista pokazao pravo humano delo. Jeste, Milanu, zaista svaka čast, mnogi bi mogli da se ugledaju na njega.